Znaš, pa kao... Ne, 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 pričam. Nego ti pričam kad si u vezi sa nekim, to nema potrebno da kažeš. I sad ja sam u vezi s nekim i kažem, aj kupi mi auto. I to isto dno da. Ne kažem kupi, on za rođendan ti kupi neko auto. Pa, ko da ti kupi auto za rođendan? Ko je taj? Šta pričaš meni, idiote, jedan? Šta pričaš? Ne tebi, nego bilo kome. Boji mi bre kurac, šta pričaš meni? Ne tebi, a jesi ti rekla da dađeš nekom da ti kupi auto? Ne, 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 šta stereš ti bre, idiote? Ne sprdate se. Moja žena bude zadovoljna s majicom. E, to je prava žena. Ne s autima i mobilnim od 1800 eura. Samo ja ljuš kad poludi, kad otvori obe karte na sto. Kupim auto za rođendan. Ko je? Čekaj, ovo je... A, ono je žensko. Ovo je žensko, vidi da... Ovo ima srce ovdje. Veće, ovo je žensko, ko vidi pasu, ovo je muško, ovo je žensko. To mu pite kuće za nje. Ovo je žensko. Da, veći je, pa mora bude. Šta? Ima i ova, što se vidi. A koliko ima na godinu? 57. Pa... A čuti, brate. Moraš da pričaš. Kako je diskretna ova Miljana. Prva sisa Nikšića. Pa ne, ja to znam od prvog dana. Ne, ne, ne,